Dragan Stanković, meč je završen 8-4. Sve čestitke, kako smo malo pre rekli i za naš radio, uvek je najteže dobijati već dobijene utakmice. Međutim, sve ovde bilo korektno, vi ste omogućili svim igračima da igraju, bilo je tih hokejaških izmena. Treba reći da su gosti bili izuzetno korektni i fair, 8-4. Mogla da bude još po koji pogodak, ali smo zadovoljni. Svakako. Zadovoljan sam, pogotovo zato što su i svi igrači dobili šansu. Odmorio sam igrače koji će izaći u Niš na utakmicu sa ekipom Niš 9-2. Očistili smo i parne kartone, Stanković i Penčić nisu igrali danas zbog parnih kartona. Tako da mislim da spremno ulazimo u završetak polusezona. Pružili ste prilike ovim mlađim igračima, mnogi su se dobro snašli, čak su i ovi najmlađi davali golove. Tako je. Pokazali ste da mogu da računam na njih uz malo više iskustva, tačnije to kroz utakmice će doći. Pružit ću im šansu još, tako da računam na njih. Treba reći da su gosti igrali veoma fair i korektno i koliko znam uvek imate dobre odnose sa njima. Tako je. Svaki put i kad su oni dolazili tu i mi kad smo bili dole, uvek su bili korektni odnosi i mislim da će tako i da se nastavi. Fina utakmica, 12 golova, lagano, bez ikakvih problema, incidenata, povreda. Da. U početku malo smo teže krenuli, ali opet kažem, dok su gosti imali snage, dok su se držali, bilo je malo teže, međutim posle sve došlo na sve. Hvala i srećno. Hvala vam.